Milica je Vukan i Vukan za babu, deda za baba za dedu i supaše repu. Nećemo dedu. Ne, nećemo njegovog, ali imamo nekog drugog. Ja sam našao ovaj vodiča za lov na ustaše. Deda Jovu? Ne, ma kaki, ne možemo da ga vratimo iz Toplice nikako. Ovi su ga lepo spakovali, nego Bakarec. Spakovao ga deda od mog jednog gosta. Da, pa eto. Poznatio mu se, da Bog da. Neka, znaš, Bakareca, znaš, ako iko zna gde su, šta su ove, to ti je potomak domobrana koji je dao onako dobar doprinos u borbi nacističke Nemačke na istočnom frontu, tako da je zaradio gvozdeni krst. Pa ne znam, mislim, tata ili već nekomu je bio i doimao onu iskaznicu teritorijalne odbrane Osijeka, tako da malog iz Osijeka uzmeš lepo i on ti bude dobar vodič. Enog u našem srpskom parlamentu drži slovo i broj krvna zrnca nama, rođenima u Srbiji, znaš, tako da, eto, glasuje narod za njega, šta ćeš? Pa to i Ana Brnović. Ma ima niko ko hoćeš, prijatelju, pa da, pa da. Jel tačno on za Franju Udovičića? Ma ne, nije. Da je menio ime? Pa ja mislim da, ja, ove informacije koje imam, je, da, tačno, da. Pa dobro, znaš. Srbija, SFRJ, Jugoslavija, Bratstvo, Jedinstvo, dođite i sve nam uzmite. Uzmite nam i novci, i žene, i sve nam pokupite, i izvolite. Mi smo dobri, mi smo svi isti. Znaš, te teorije, znaš, kad čuješ tako u komunikaciji, da li u društvenoj mreži ili u nekim privatnim razgovorima, pa mi smo jedno, mi smo svi, nismo svi isti, prijatelju. Znaš, nekada tvoji preci su, kad vide nekog čoveka na ulici, pitali ko si, od kojih si, odakle si, čiji si. Znaš, to nema veze, to više nije važno uopšte. Onda gledaš u ordinaciji probleme koje ljudi imaju u brakovima, samo zato što su sa identičnim nekim zdravstvenim problemima sklopili brak i onda sve to preneli. Znaš, u Srbiji se retko šta ostavlja u miras, tipa $1.000.000 ili Ferrari ili ne znam ja, nego te obično ostave neku naslednu bolest, ili neku bolest koju ima genetsku osnovu neku, znaš, tako da vidiš da ljudi o tim stvarima više uopšte ne razmišljaju. I ako kreneš tako, to je kao klizav teren, znaš, o tome ti Marinika nikad ne bi pričala, znaš, niti neko iz građanske opozicije, ali po meni nije baš isto da si se rodio u Vranju ili si se rodio u Subotici. Jer te u jednom dobrom delu određuje i okolina u kojoj se odrastao, u kojoj si se razvijao. Pa malo je drugačiji nekako mentalitet u Vranju nego što je u Subotici. Onda bi se to verovatno odrazilo na tebe sutra kao čoveka. Znaš, tako da... Da. Kako vam izgleda uopšte ta izjava da on preti ako njega ubiju? Znači, to je već sada u prvih 300 atentata ponovo... Pa nešto tako, F60.2, ne znam, imam utisak da je ovde pre mene sjedila neka mnogo stručnija osoba od mene za tu dijagnozu, imam neki osjećaj trenutno, pa eto, mogu si nju da pitaš, ali po meni to je F60.2, znaš, to je psihopatologija. Znaš, ti u jednom vremenu, kad još te, ako starinski opet gledano, nije ni 40 dana prošlo od ovih tragedija koje su nas zadesile, da ti na takav način komuniciraš sa građanima, on tako nije komunicirao. Pa njemu je najteže. Pa on ne komunicira sa političkim oponentima, on komunicira sa građanima na taj način. On se s tom izjavom obraćao nama koji smo bili na tim ulicama, znaš. Nije on to slao, to nije pričao Đilasu, nije pričao Jeremiću, nije pričao ovim vinopijama, nego je pričao nama, tebi, meni i ovim ljudima koji ovo gledaju. Dobrom delu ovih ljudi koji ovo gledaju. Što smo loši? Pa zato što ne razumemo njegovu uzvišenost. Što nismo svesni njegove veličine, njegovog istorijskog značaja, traga koji će da ostavi. To je čovjek koji je danas izjavio da smo mi dolazili vozom koji je on lično napravio. Noću vario, šta? On tirao točku? Ne znam, znaš, moji preci su svi od Čukun dede do mene bili železničari.
Pa, moj otec nikad nije rekao ja sam ovaj voz napravio, recimo da je neke popravio, znaš, ali baš nikada nije rekao ni popravio, a kamo li napravio. Vozom koji se ja napravio, ne znam učiću kako si ga napravio. Znaš, možda si ga kupio, ali opet ga nisi ti kupio, ti nije tata Anđelko dao pare za to, nego si to kupio iz budžeta koji punimo ti i ja i ovi ljudi koji ovo gledaju. Znaš, tako da... Pa nije mogo oni da ga kupi. Pa nije, pa to je hoću da ti kažem. Znaš, i tako da na taj način komunicirati sa građanima, to je po meni baš vređenje građana. Vređenje građana. I ti možda da zamisliš da recimo Šulc izađe na stage i obrati se Nemcima, ja sam vam kupio autoban, ja sam vam napravio autoban. Šta se tam misliš, kako bi to bilo? Ma košulja na leđa za kopčaj. Pa što sam danas nešto razmišljao, znaš. Hajde zamisli situaciju da u Nemačkoj, recimo SDU, zameni, ne znam ja, neku stranku, i onda dođe do seče svih direktora u zdravstvu. Direktor svake klinike bude smenjen, svaki načelnik bude smenjen, svi budu smenjeni i dovodi se kadar stranke koja je pobedila na izborima. Druže, to je nemoguće, to ne može da se desi, ili u Španiji recimo, da se direktor bira po partijskoj pripadnosti. Nemoguće. Pazi, to jesu i dalje ustanove u nekom državnom vlasništvu, većina tih klinika. Da li ti stvarno misliš da se neko tu postavlja kao direktor samo prema, da jedini uslov bude pripadnost pobedničkoj političkoj opciji? Pa nevjerovatno. Kao što je nevjerovatno da neko iz Frankfurta šalje pacijenta u Berlin zato što, eto, slomio se tu na biciklu ili ne znam, ja ga šalju iz Frankfurta u Berlin. Pa tamo bi ljudi u ludnicu bi te poslali. Sebaš je bio ludar i nema šta drugo. Kao što se odavde iz Kragujevca šalje za Beograd, iz Niša za Beograd, iz Kraljeva za Beograd pacijent. Pa čak i pacijenti bi volali. Što iz Niša? Niš je veliki grad. Pa zato što, eto, ne može da se to završi. Pa, misliš da imaš takvu retku ti situaciju koliko hoćeš. Koliko hoćeš. E, vidiš to. Te stvarima, recimo, naš predsjednik nema vremena da priča, kao i naša ministarka. Nemamo vremena mi o tome da pričamo. Ovo su sad neki istorijski momenti kojima mi moramo da pričamo o ustašama, o Kosovu, o hijenama, o Vukanu, o nasilju. Ne, ni o Kosovu ne žele da pričaju. Da, ali vidi, sve to, dok sve to laprdala, tako laprdaju po svim tim medijima, dok mi šetamo po ovim ulicama ovde, nama se rasprodaje ono posljednja srebrnina porodična. Znači, neko je otvorio onu spremu što ti je mama donela u miras kad se udavala za tvog oca, povadio tu srebrninu i to je stavio na prodaju. I to je posljednje što imaš vredno u kući. To su naše javno preduzeće, naši nacionalni parkovi. Nacionalni parkovi. O čemu niko, pazi, za Boga, znaš, zašto Lazović nekad o tome ne prozbori koju? Jer moramo da pričamo, ne znam, o narodnim patrolama ili da pričamo o lakše je o tome. Pa naravno da je lakše. I naravno da je to jedan crv koji se ubacuje u jednu lepu, zdravu jabuku da se kao tempirana bomba aktivira kada bude trebalo. A o ovim nekim konkretnim stvarima koji sutra određuju naše sudbine, nas građana, jer gospodo, mi njih kada budemo ismenili, oni će da ostanu naše gazde. Oni će svi da ostanu naše gazde. A niko o tome ne razmišlja na taj način. Evo, druga firma na spisku planiranih za prodaju, ti je Nacionalni park Kopaonik, prijatelju. Pa ja bih onako, eto, volio da pitam, je li to od Aleksandra, evo, Andreja, je li od Danila, je li od Jova, je li od koga je? Od koga je? Kako ste ga doneli u miras ovde? Jeste ga doneli? Iz Čiporića ste taj Kopaonik doneli tu, pa sad možemo i da ga prodamo vama opet, jel? Ono što ste pokrali, sad ćete samo da investirate u definitivnu kupovinu nas i da nas imate sutra kao robove. I zato nemoj da se pržite na priče o lustraciji, o ne znam čemu, neće biti ničega.
I zapamtite šta vam da kaže jedan doktor koji nema veze ni o politici, ni o životu, ni o čemu nema veze. Ovde neće biti ničega. Zato što neće biti političke volje niti moći da se suprostaviš jednom tako krupnom kapitalu koji je naspram tebe. Jer ti hoćeš da on ode u zatvor, on će da ti stavi ponudu koju ti nećeš moći da odbiješ. I ti ćeš naravno da ne odbiješ. Jer i ti si čovjek. Jer si ti tu samo taj trenutak i ko zna ikada više. A mi da pričam i o tome koliko smo otporni na korupciju kao pojam, jeli, kao narod, kao...